Ono što bi ja vama preporučio, biljke su pili biljku pojedinačno ili pili biljku ili trave u mešavini koju ste sami sebi nabrali i pripremili. Ja znam mnogi od vas naberu ono ili što prepoznaju, što ih čini srećnim ili ukus im odgovara ili pronađu sebe u tom ukusu ili opet napravi neku mešavinu od onoga što su uspeli da pronađu tog leta. Ali u bilo kom slučaju, način koji ću vam ja reći kako pripremiti čaj, vi ćete vašu mešavinu ili vašu biljku potpuno preslikati u čaj koji pijete. Ako prelite samo ključanom vodom, vi ćete izvući iz biljke ono što je lako isparljivo. Izvućete eterična ulja, on će biti ukusan za piće, ali ništa lekovitog toga neće puno biti u tom čaju koji pijete. Ako opet stavite u hladnu vodu, pustite proključa, onda ćete iz biljke izvući ono što ona teže ispušta, ali ćete razgraditi eterična ulja, ali zapamtite, nijedna biljka nema džaba u sebi 10 do 15 sastojaka. Da je samo lekovit jedan sastojak, Bog bi nam to dao u tom obliku. Ali verujte mi na reč, ako imate 9 ili 10 sastojaka, tačno je da je jedan nosioc lekovitosti. Ali oni su kao porodica, kao fudbalski tim. Znači da bi neko davao golove, bio centarfor, čitava ekipa mora nabacivati lopte da bi on davao golove. Tako su i biljke potpuno jednostavne i logične. Znači da bi izvukli sve to iz vaše biljne mešavine ili pojedinačnog čaja, najbolji način kuvanja je sljedeći. Uzmite 3 kašike čaja, ako ste zadali sebi 3 šolje čaja u toku dana da pijete, potopite te 3 kašike čaja u 2 decilitra proključale vode. Posle 15 minuta vi to procedite, sklonite u stranu, taj gustište trave vratite polako u šolju, naspete sad drugih 2 decilitra, ali hladne vode i pustite polako da to voda se greje dok ne provri. Kad provri, može minut do 2 tiho da vri, sklonite u stranu, 15 minuta stoji, procedite i pomešate sa onim prvim proceđenim delom. I poslednji, znači 3. put, naspete ponovo te trave iz vaše cediljke u lonče, naspete trećih 2 decilitra vode, polako pustite da greje se voda, proključa, kad proključa, onda znači vri 20 minuta, posle 20 minuta skinete, sklonite u stranu, pomešate se na prva 2 proceđena dela i na taj način, jeste malo komplikovano, ja to znam, ali verujte me, daleko lekovitije i bar znate šta ste popili i znate da ste sve iz biljke, ono što ste spakovali za sebe, za vašu biljnu zimnicu, iskoristili na pravi način. Znači, u ta 3 dela, vi ste u prvom delu izvukli i spasili ono što se lako razgrađuje kuvanjem, u drugom delu ste izvukli ono što biljka cenjka se sa vama, hoće li vam dati ili neće, ali treći put kad ste dodali posljednja 2 decilitra vode, onda vam je biljka dala i ono najteže što od srca ispušta i tako u toj vašoj mešavini vi ćete dobiti kompletnu biljnu mešavinu ili biljku ponaosob preslikanu i imat ćete, verujte mi, mnogo jači, mnogo kvalitetniji čaj i u svakom slučaju, iako jeste komplikovano, zarad zdravlja ništa teško nije i ja vam preporučujem to radite uveče, za sutradan samo je bitno da biljka ne provede noć u vodi.